Jao, baš ti je velik i vene mu se vide, kao da će da pukne. Ma neće da pukne, slobodno ga dodirni. Malo mi je neprijatno, moj dečko nije imao toliki. Pa dobro, nismo svi isti. Kako si napravio toliko veliki biceps? Malagano, samo ga drkam 10 puta na dan. Znači, kidanje, rekao mi Niksa Zizu, može. Pozdrav drugari, Jimmy ovde. Danas ću da vam pokažem kako da postanete gaser. Pa da krenemo. Znači, drugari, prvo odete kod frizera i kažete mu: vidi brate, skidaj mi sve ovo, znači hoću da izgledam opasno. Odete kod Kineza i kupite jedan od ova dva duksa. Kupite Marlboro cigare, jer jebi ga, ima se, može se. Naručite G-Shock sat sa AliExpressa, jebi ga, ima tek da vam stigne za 20 dana, ali moraš da se žrtvuješ, jer ipak ide gas. Naruči ovaj model patika sa Instagrama, kao lažu te da su original, a koštaju 30 evra. Majku im jebem, mene izjebali. Kupiš rizle na trafici za 50 dinara i kupiš malo travu od kovšije Dragana dilera. I zadnje što je ostalo da kupiš jeste Bluetooth zvučnik. Pustiš Devito Uh i dereš se: ide gas bre, yeah, majko, ide gas, ej majko, kada gas brate. Kada se vari, vrti mi se manta, u klubu smo glavni, pušite mi kurac, vozit će se rari, duša mi je crna. Ali ovde niko nikad neće biti kao ja, zavozim dva ponija, u danu milke dobijam. Sad vozim dva ponija, u danu milke dobijam, oh yeah. Idemo bre, institucija, institucija je najjača, ide gas. Pozdrav svima ljudi, ovde Baka Prase, vaš omiljeni youtuber. Danas sam spremio jednu veoma zanimljivu igru za vas, koja se zove Da li si pedofil kao ja? To nije smešno? U jednu od ovih 4 čaša se nalazi lična karta koja može da vas spase. A ostale čaše, sine, robija u kosku, znači policija dolazi, tinu, ninu, ninu, ninu. Srećno. Idemo, pusti muziku. Ali ovde niko nikad neće biti kao ja. Zavozim dva ponija, u danu milke dobijam, u stanu riba gomila, u svemu oči bolji sam. Dobar dan, gospodine. Koliko košta vaša garderoba? Ovaj Rolex više košta nego cela tvoja familija zajedno. Majku ti jebe, nego nema veze, neću da te vređam. Znači, Rolex 6000 evra, kad me mrzi da pričam, samo njega pokaže mi. Devojka je već vlažna, reši bre, reši. Idemo dalje. Ova kapa Supreme 100 evra, jebi ga, sitnica, ide gas. Lepa kapa, sviđa mi se, čuva mi vugla. Patike 500 evra, pazi slučajno, znači slučajno, nemoj da me nagaziš, znači ima da te zakoljem zubima. I to je to što se tiče moje garderobe. A da, zaboravio sam. Pišaj po sirotinji, bre! Ide gas, reši, reši sirotinju! A volela bi to, a volela bi to, volela bi to. Desi, Devito! Devito! Gledaj ga ovaj seljak, sad našo da ore njivu, pa sponabijem ti ga majke sa sve taj traktor. Majmunčina, majmune! Idemo opet, snimaj! A volela bi to, a volela bi to, a volela bi to. Moj prsti prsti klize po njoj, yeah! Prava melodija, pijem viski, ne znam broj. Dobro bre, jebem u mater, sklanjaj te krave odatle, jao, ne može da se snima od njih. Lepo sam rekao da snimamo kod mene u stan. Ma jok! A vi kažete: ajde brate Devito, da snimamo na njivu. Evo vam njiva, jebo vas otac. To! Devito! Desi baba, jesi videla onu moju travu? Ne travu, nego čaj što mi je dao komšija Miloš. Joj, ma pusti sine čaj! Jesi li ti video ove zmajeve što lete po kuhinji? Kao da smo u seriji Game of Thrones. Yeah. Ujebote! Eno je Kalisi, majka zmajeva. Ide gas, sine moj lepi! Ide gas, baba! Ide gas! Ide gas! Slušaj, znaš
da te volim, zar ne? Moram da budem iskren prema tebi. Ti si ružan, ali ne mislim baš ružan. Samo malo ružan. Znaš da te volim i da nikad ne bih ništa uradio da te povredim. Samo sam iskren. Moram da ti kažem da si ružan. Da si malo ružan, to i nije toliko loše. Postoje puno malo ružnih ljudi na svetu, koji su puno toga uspjeli, kao što je baka Prase i Janko. Tako da znaš, morao sam da ti kažem da si malo ružan. Ali, volim te, ali si malo ružan. Da li vi imate ružnog prijatelja? Ako imate, pošaljite mu ovaj video. Ćao! Ej, znaš da ribe se lože kad prođe, hoće da se voze, se može kada me vide smazanom. Jao, evo ga, baka Prase. Ćao, bako. Ćao, čao, lepotice. Aje, idemo kod mene da te jebem i da te pustim da se malo kupaš u moj džakuzi. Ali bako, ja imam 14 godina, ja sam maloletna. Jao, ma nema veze. Znaš kako moj deda kaže, najslađe piče kad mu dlaka niče reši. Pa ljudi, ja samo šajim se. Pa ja nisam ništa imao sa maloletnicom, samo sam je jebo. Ljudi, pa to sam ja, baka Prase. Reši maloletnicu, reši zatvor. Jao čoda, mamu ti jebem, sjebo si me. Jao sine, pa šta radiš to? Ma ništa tata, drogiram se. Znaš malo trava, ono moje. Dobro, ja mislio gledaš baku Praseta. Ma kakva baba i tri praseta, iskuliraj ćale, opusti se. Dobro sine, slobodno se drogiraj i vidi, pređi na kokain. Ta trava, to je za sirotinju. Ma opušteno ćale, lagani smo. Važi, ništa sine, igraj se ti, a ja idem. Jes dobra ova trava, koronu leči je. Ujebote, evo ga, baka Prase, ne seri. Pozdrav drugari, Jimmy ovdje, ovako, pošto vidim da si glup i još neke stvari, danas sam odlučio da te naučim o nekim osnovnim stvarima, kao što je azbuka. Azbuka! Pa da krenemo, idemo. A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, J, M, N, Nj, O, P, R, S, T, Č, U, F, H, C, Č, Đ, Š. ću da umrem. To je to. Slušaj ovako. Kada ti dečko s kojim se dopisuješ kaže da te voli, on to stvarno ne misli, nego ti kaže to jer hoće samo da te jebe. Znam to iz ličnog iskustva. Ljubavi, volim te najviše na svetu. I ja tebe volim, bebo. Bebo, Jo, kakvo dupe imaš bre, šta ću ti radim? Šta si rekao? Ništa, kažem, baš se mnogo volimo. Kako je prelep dan. Ptice cvrkuću, sunce sija. Bukvalno ništa ne može da pokvari ovaj dan. Šta je bre ovo? Nagazio sam nešto. Pujebem ti život. Nagazio sam u govno. Ta-na-na-na-na-na. Šta je ovo? Lele. Koliko ti ružan prst. A, koliko ti ružan prst. Joj, nikad ružniju stvar u životu nisam video. Dođi da vidiš ovo, ej. Dođi da vidiš. Šta je ovo, čika Jimmy? To ti je, sine, najružniji prst na svetu. Hej, molim te, pomozi mi. Izgubio sam svoju majku. Nema je već danima. Ovo je njena slika. Jo, zar nije prelepa? Ako je slučajno vidiš, molim te, pokaži joj ovaj video. Hvala ti, ćao. Hej, hoću da ti pokažem sliku kako bi moj život izgledao bez tebe. Kao što vidiš, slika je prazna. To je moj život bez tebe. Ej,
Čuo sam tvoj stomak, znam da si gladan, zato sam ja tu. Tvoja omijena pizza, oh yeah, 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 yeah. Pošto nemaš dinar u svom džepu, to svi znamo, imam rješenje za tebe. Pošalji ovaj video nekome i taj neko treba da ti kupi mene. Srećno i nema na čemu. Ti si cool. Zašto kasniš u školu? Kasnim zato što mi puca kurac za školu, jel ti jasno? Molim? Šta bre moliš, pizda ti materina? Hoću sutra da ti vidim roditelje u školu. Sutra ima da dođemo ja i moj otac da ti se najebemo keve. Ti bre matori nisi svestan ko sam ja. Ide gaz bre, ide gaz. Sve ću da vas zapalim ovde. Jel ti jasno? Šta je pičke? Šta ste se usrali? Reši bre. Devojko, da li ti stvarno misliš da on samo tebi piše? Jo, brate, čekaj, da te slikam. Ti si jedna koza glupa. Ajde, Bela! Ajde. Dođi, Bela!